like. Čekaj, ne, kakav like, jebote, odmah ko neki napaljeni klinac. Moram da pokažem da sam iznad toga, da sam stamen, jak, muževan, hladnokrvan tip. Unlike. Dobro je. A upa, ona je online. Sve je vidjela, provaljen sam, smeje mi se sad sigurno, e živote Ninova sahrano. Koji si beznadežni slučaj, bedni onaj, usro si stvar odmah na početku. Ajde ga jebi, ubiću se. Moj život je mrtvo more bez jednog talasa. Like. O, bravo idiote. Ako je sve vreme online, sve je ispratila. Prvo je iskočio like, pa je onda vidjela da lajka više nema i sad opet like. Ali to naravno baguje mrtvi Facebook, Zuckerberg, gnjilo govno. Niko nije toliko jadan da iskliče sve to, bez veze. Dobro je, back in the game. E sad bi trebao da ostavim neki cool komentar. Ok, šta želim da postignem uopšte? Ja sam obećanje kosmičke ekstaze. Ona je ta koja u stvari mene želi, a ja sam polu zainteresovan. Namignut ću je, taman da je izjedana izvesnost da li će nam se spojiti tučak i prašnici ili ću prašiti neko bolje cveće. Prašit ću bolje cveće, ovo je dobro. Prašit ću neko bolje cveće. Ne bre, to sam samo pomislio, nisam htio da otkucam, briši, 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 delete, delete, delete. Ajmo nešto tipa mnogo lepo. Izgleda ta ručka na regalu iza. To bre majstorčino, šatro sam krenuo da je hvalim kao gomila onih njenih smarača, ona se ponadala kad ono, op, dodaj ne driblaj. Ja hvalim ručku na regalu, tamo da je prođu žmarci kroz kičmu. Nema, za neke stvari si rođen ili ne. Okej, okay, enter za 3, 2, 1, ne, ne može. Kakav bre regal, to je samo krivudanje oko suštine. Muškarac treba da je drugačiji, drzak i neposredan. Nešto kao gospodin Popara. Šta bi Popara napisao ispod ove fotke? Verovatno ono njegovo kad se napali na bebu. Tražite bebo, samo tražite. Popara, brat. Ne, sad stvarno razmišljaj. Baš si lepa, jebobite. Okej, ne toliko drzak i neposredan. Mnogo si lepa, ej. Ne može. Mora to prirodnije, bre, da ima neki flow, kao da smo se u stvarnosti sreli slučajno, sudarili se na ćošku ulica, sunce koje se probija iza moje glave, ona me gleda u slow motionu, ja se osmehujem, biserno beli zubi, dobro, ali uzmimo da jesu, bitna je poenta, dakle ja se osmehujem onako blago šredski sa pola vilice, druga polovina ostaje onako mužijački ukočena i onda bacim nešto da je sravnim sa zemljom, tipa, hej, lepo izgledaš, nisi više onaj devojčurak iz ulice u širokim džemperima. A nije loše, namjera je jasna, ima i forica, mislim da je to to. Čekaj, kakva je ovo govnarija, kao e, nekad si bila slatko čeljade za primjer, prolazila sokakom u džemperima noseći leba u pletenoj korpi, igrajući i pevajući sa šumskim životinjicama, šta si ti Ezop što piše basne? Ne, moram da se ohladim i razmislim. Ajde da provam samo da budem iskren, šta izmišljam, samo istina i šta Bog da. Vidi. Otkidam na tebe, stvarno si prelepa. Kad kažem otkidam na tebe, mislim na to da mi se sviđaš, a ne u fazonu drkam ga na tebe. Mislim, malo je dvosmisleno, pa čisto da razjasnimo. Mislim, nije sad ni da ga ne drkam, baš nikad. Super ti izgledaš, nema tu šta, verovatno svi koji te znaju drkaju na tebe, pa i ja, što da ne. Nego nisam mislio sad na to, razumeš? U principu, samo sam htio da vidim jel bih htjela sa mnom na piće nekad. Previše informacija. Dobro, iskrenost je tu, sad samo suština. Neko ćepi ti ja, Škrto. A dokle bre, više piše moj komentar već 2 sata, daj nešto jebote, satri ovo ili jesi ili nisi. Sviđaš mi se mnogo, ajmo. A šta ajmo, gde baci nešto ljudski? Volim te. Alo, umreću, mnogo si dobra, usraću se, umreću i usraću se. Ali mnogo je teško, raspadam se, pucam, ne mogu više. Ja ovdje ludim i ginem zbog proklete fulje, ma znaš kad nikad. Marš u pičku materinu, bre.